Ćao ljudi! Ja sam Katarina, po zanimanju profesor engleskog. Dobrodošli na kanal In Other Words, na srpskom drugim rečima. Mada se iskreno nadam da vam ovaj prevod na srpski nije bio neophodan, jer je ciljna grupa kanala neki jači srednji nivo. Svakako ste dobrodošli bez obzira na nivo poznavanja engleskog jezika. Kanal je nastao kao ideja da se manje scrolla više čita, prvenstveno da ja manje scrolla više čitam, pa rekao kad se već ja patim, što samo ja da se patim, patimo si vi sa mnom. O Bože, ova kosa neće da radi sa mnom danas. Kanal je nastao kao ideja da se manje scrolla više čita i pre svega je jedan društveno odgovorni projekat, jer knjige, braći i sestre knjige, a ne zona i praporci. Plan je da ja biram naslove iz svoje biblioteke, iz tih knjiga izvlačim reči, izraze i gramatičke porcije koje bi obogatile već postojeće znanje jezika. Ja se iskreno nadam da se ovo tapkanje lopte u stanu pored ne čuje. Kultura življenja u 21. veku u stambenoj zgradi. Dakle, pretplatite se na moj kanal da bih ja mogla da priuštim sebi zidove koji nisu, kako beše, pi nije, nešto na X, Ciporex, koji nisu od Ciporexa. Dakle, plan je da ja koristim knjige iz svoje biblioteke, iz njih izvlačim reči, izraze i gramatičke porcije koje bi obogatile već postojeće znanje engleskog jezika, kako vaše, tako i moje. Nadam se više vaše nego moje. Ako ste u potrazi za zabavnim načinom i neobaveznim pre svega usavršavanja, a na dobrom ste mestu, izvolite u salonu, dobrodošli. Dobrodošli.